put, to je pitanje za naše takmičare, dakle oni se ranije nisu sreli i sada treba da zaigraju kao tim da bi uspeli da se suprotstave kome? Stalnoj prepreci, a to je naš opasni tragač. I Potera može da počne. Dobro veče i dobrodošli u kviz Potera. Da li tim od četiri člana koji se ranije nisu sreli može da pobedi nekog od naših brzo mislećih tragača? Iskreno se nadamo da mogu. Ono što nam treba za početak jesu njihovi podaci da bi se bolje upoznali. Ime, prezime, adresa, čime se bave i kojim je kumovo, recimo. Vojislav Pajtić, absolvent Pravnog fakulteta iz Šapca. Pozdrav za kuma Marka Ninkovića. Zoran Horvatov, profesor istorije iz Novog Sada. Ime sam dobio po mom slavnom imenjaku, Zoran Radmilović. Aleksandra Stanković, profesor muzike iz Beograda. Miljan Konstantinović, imam 27 godina, dolazim iz sela Valakonja kod Boljevca, bavim se poljoprivredom. To je moja večerašnja ekipa. Jedan po jedan pokušat ćete zarade što više novca u prvoj igri da bi taj kasnije novac odbranili od opasnog tragača. Takmičar koga stigne tragač u ovoj drugoj igri gubi zarađeni novac i biva izbačen iz igre. Ili u obrnutom slučaju, ako uspe da prevaziđe, odnosno utekne i izbegne tragača, onda ima šansu da u finalnoj poteri sav zarađeni novac podeli sa svojim timom. Prvi neka se ovde pojavi, Vojislav. Vojislav nam se pridružio u kvizu Potera, nasmejan. Uskoro će i da završi fakultet pravni, to smo, jel tako, otprilike nagovestili. Nadam se, što pre. Dobro, umeđu vremenu će učestvovati na nekom, u nekom kvizu. Jeste učestvovali već? U nekim zabavnim kvizovima. Pa i ovo je zabavno. Pa, ovdje se ipak traži znanje. Jel tako, na prvom mestu? Da. I jeste li proveravali svoje znanje dok ste gledali kviz? Jes. Kako vam se čini, kakve su šanse? Čini mi se da znam, ali opet je drugačije ovdje. Vidim, nemate tremu. Malo, pozitivno. Odlično. To znači da možemo odmah da krenemo. Stavio sam naočare, vaše vreme od 60 sekundi počinje sada. U kom gradu se nalazi na Drini ćuprija? Višegrad. Tačno, kako se zvao Sina Mrnjavčević? Marko. Tačno. Koji je srpski naziv za hemijski element hidrogen? Vodonik peroksid. Tačno. Kojoj porodici pripadaju lav i tigar? Mačaka. Tačno. Koliko nanometara ima jedan metar? 0,009. Milijardu. Koji grad je domaćin Oktoberfesta? Minhen. Tačno. Čije živote opisuje hagiografska dela? Dalje. Svetaca. Kako se zove bivši golman Partizana Kralj? Ivica. Tačno. Koliko približno vremena treba da sunčeva svetlost dođe do zemlje? 8 sekundi. 8 minuta. Hemijski simbol za kalijum je? K. Tačno. Ko je bio jedini predsjednik državne zajednice Srbije i Crne Gore? Svetozar Marović. Tačno. Kako zovemo avionsku stazu? Pista. Tačno. Ko je autor pesme Svetli grobovi? Dalje. Jovan Ivanović Zmaj. Ko glumi pohotnog maturanta u filmu Varljivo leto 1968? Slavko Štimac. Tačno. Slavko Štimac, odgovor tačan. Vojislave, vi ste zaradili 100.000 dinara. Ja sam zadovoljan. Pa kako ne bi bili 100.000 dinara? Da li mislite da je to odbranjivo? Pa nadam se da jeste, probat ću. Vojislave, sad ćemo da vam predstavimo tragače. Verujem da ih već dobro poznajete, ali po nešto ćemo uvek dodati za njih. Prosto takvi su likovi. Zovu nas da nešto kažemo više. E sad, kažem. Da li će to biti princeza od znanja, Milica Jokanović, omiljena grčka boginja joj je Atina jer je rođena iz Zevsove glave, ili naš dendi Uroš Đurić, mozak mu savršeno radi osim mehanizma zvanog strpljenje, ili će to biti Milorad Milinković, koga zovemo i Mister Veliki, pametan je kao pčela, ali jede kao bumbar. I onda ja sada moram pitati Vojislava koga bi on najrađe od naših tragača. Pa nijedan tragač nije bezazlen, tako da... Ali možda? Možda Milorada Milinković. Najopasnijeg? Najopasnijeg. Da. Da vidimo ko je tragač. Dobro večer, Vojislave. Dobro večer. Što ste želili, to ste i dobili. E sad, rekao sam ja umjesto njega, možda ima baš želju da pobedi opasnog Milinkovića. Meni to sasvim... Imate nešto protiv toga? Ne, apsolutno. 100.000 dinara je zaradio u prvoj igri Vojislav i to je prenao na tablu. Na tabli će se sad to i pojaviti, pa će mi onda malo pomeriti tu, recimo, svotu naniže, a onda nam daje tragač koliko. Pa,
za kukavičak ne može mnogo, 10.000. Samo 10.000. Ali ako Vojislav priđe na korak bliže tragaču i smanji tu distancu, ali zato će sigurno ponuda biti muška. 400.000. 400.000 dinara. Vojislav će doneti svoju odluku, ali sada ima pun tim na broju. Dakle, Zoran će prvi savjetovati. Kako, Zorane? Ja savjetujem Vojislava da ostane na 100.000. Kratko? Kratko. Tragač je suviše opasan da bi se igrao sa većom cifrom, a bliže njemu. Aleksandra, vi? Isto. Uzmi ono što si osvojio, idemo dalje. Miljane? Takođe, 100.000 ne vredi rizikovati. Oni misle da Vojislave ne treba rizikovati. Šta vi mislite? Ja mislim da ću ostati na onome što sam osvojio. Na 100.000 dinara? Na 100.000. Dobro, nemamo ništa protiv, šta da radimo. Sklanjamo 10.000, sklanjamo i 400.000 dinara. Lepo ih je videti, ali odaše. Sve smo uradili što treba da uradimo. Potera može da počne. Vojislave, kako bi to pitanje vama odgovarala danas? Iz koje oblasti? Pa iz oblasti istorije, sporta, domaće kinematografije. Domaća? Da. Pa dobro, znate li da je on dobar i u sportu i u domaćoj kinematografiji? Ali ako ste vi dobri, ja vam svakako ništa ne mogu, tako da... Znam da je veliki navijač Liverpoola. Ili tako? Jeste. Čekat ćemo dan kad izgubi Liverpool da ga onda baš pritisnemo. Sad ćemo da krenemo odmah sa pitanjima. Dajte prvo. Šta zapravo znači Bolšoj teatar? Pozorište, najbolje pozorište, narodno pozorište. Vojislav kaže narodno. Kako, Vojislave? Nisam baš bio siguran. Aha, a zašto ste požurili na V? Narodno. Pa V kao Vojislav, pa onda narodno. Tako. Dobro, V, Vojislave, narodno pozorište, da vidimo da li je baš to tačan odgovor. Bolšoj, veliki. Ili Bolšoj. Šta kaže tragač, da li mu je poznat ruski jezik, bar ovako po nekim prepoznatljivim rečima? Toliko jeste. Toliko jeste. Joj, Vojislave, zašto? Ne žuriti. To je pouka iz ovog prvog pitanja. Idemo na sljedeće. Od ovih pisaca, jedan je pisao basne. Koji? Eshil, Ezop ili Lewis Carroll? Dobro, Vojislav kaže Ezop. Ne bi trebalo da ste se tu prevarili. Ne bi trebalo, ja mislim da je Ezop. Ezop. Ezopove basne. Tačan odgovor bio bi Ezop. Odlično, Vojislave, konačno. Tragač, Lewis Carroll, jel? Pa ovo je pitanje onako, ne možete završiti ni osnovnu školu ako ovo ne znate. Pa da, ali znate šta, godine čine svoje, možda čovjek zaboravi to. Idemo na sljedeće pitanje, još 4 odgovora, tačno nam trebaju, Vojislave. Koliko mora zapljuskuje obale Balkanskog poluostrava? 1, 5 ili 8? Osam. Ajde da izbrojimo. Jeste li požurili ovoga puta? Pa možda i niste. Osam. Jadransko, pa dole Jonsko, pa Egejsko. Pa ovamo, crno. No. 4. Ima možda jedno koje ne znam ja. 5. Ali ajde da vidimo. Tačan odgovor je? 5. Tu bi se ja negde već i snašao. Odgovor tragača? 5. Da je bilo 4, 5 ili 6, to bi bilo loma. U svakom slučaju, Vojislave, ne smemo biti brzopleti, malo sačekamo, imate vremena dok treba pitanja, dok ja čitam, promislimo, prebrojimo ako treba. Ajmo da vidimo još jedno pitanje. Nakon razlaza braće Dassler, Adi je osnovao Adidas, a Rudolf koju kompaniju? Hummel, Puma ili Reebok? Dobro, Vojislave, odahnuo sam kad sam video da ste sigurni u ovaj odgovor. Pritisnuli ste pod B, Puma, je li tako? Da, čuvena braća Dassler, posvađali su se pa su napravili 2 kompanije. Idemo da vidimo na tačan odgovor koji je. Naravno, Puma i odgovor tragača. Puma. Da, čak ima priča da jedan drugom nije došao na sahranu, već onaj koji je prvi umro, jel? Da su toliko bili posvađali. Inače su čak i u jednoj ulici. Jedni toliko puta drugo. E, idemo dalje i još jedno pitanje. Nama treba još 3 tačna odgovora, Vojislave, samo koncentrisano. Vi to možete, samo polako. Koje su boje bile trouglaste značke političkih zatvorenika u nacističkim koncentracionim logorima?
Plave, zelene ili crvene? Vojislav kaže i misli da su bile plave. Trouglav. Je li tako? Tako, čini mi se nešto, nisam siguran. Neću da vas mučim dalje. Tačan odgovor je... crvene. Odgovor tragača... crvene. E sad, šta vredi? Vojislave, dali smo sve od sebe, jesmo li? Pa malo je brzopletost. Ali on je od početka nasmejan, to mi se sviđa. No dobro, mladi ste, još ćemo da učimo. Kad budete završili fakultet, onda ćete još, nadam se, pridružite. Siguran sam još jednom, bar u ovom kvizu. Nadam se. Evo ruke, svako dobro. Pozdravite sve kod kuće. E sad, naš sljedeći takmičar je Zoran. Zorane, dolazite iz Novog Sada, profesor istorije, je li tako? Tako je. I nešto ste mi poznali. Pa ovdje sam bio priliku isto ovo vreme prošle godine. Imao sam tu čast da se upoznam kako sa vama, tako i sa gospodinom Milinkovićem, koji mi je stigao 5 sekundi pred istek vremena u posljednjoj igri. I sami ste bili u finalnoj kopiri. I sam sam bio u finalu. I eto, što da kažem, došao sam po revanš. Niste mislili da ćete ponovo dobiti Milorada? Pa, da kažem, kad sam pozvan da učestvujem i ove godine, nakon što sam tako se prijavio i prošao casting, s jedne strane sam priželjkivao da to ne bude Milorad, jer smatram da bih kod druge dvoje tragača imao veće šanse, a opet, sa druge strane, podsvesno, jer izgleda i svesno, sam želeo da to ipak bude, da eto, pokušam da dam revanš za prošlu godinu. Ja vas podržavam maksimalno. Hvala lepo. I moram da odmah krenem na pitanje, jer vidim da ste u formi. Hvala. 60 sekundi, brzi pitanja. Evo, vreme za Zorana. Počinje sad. Koji broj povezuje samuraje, svetska čuda i sekretare skora? 7. Tačno. Pod kojim imenom se krije Superman kao običan čovek? Clark Kent. Tačno. Ko je glavni grad Kalifornije? Sacramento. Tačno. Koja naša grupa imala hitove Misli mene gone, Miss J i Iza horizonta? Dalje. Sunshine. Ko je 2002. godine postao prvi golman proglašen za najboljeg igrača svjetskog prvenstva u fudbalu? Dalje. Oliver Kahn. Koji turcizam koristimo kao sinonim za naočare? Joe Zlucije. Tačno. Kako je glasio nadimak glumca Miodraga Andrića? Ljuba Moljac. Tačno. Koja dvoslovna reč označava žanr naučne fantastike? SF. Tačno. Koja beogradska opština ima isto ime kao jedan poljski grad? Sopot. Tačno. U kom gradu se nalazi muzej Ermitaž? U Sankt Petersburg. Tačno. Kako se zove glumac koji tumači lik doktora Hausa u istoimenoj seriji? Dalje. Hugh Laurie. Kako se drugačije kaže ljubičasta boja? Purpurna. Tačno. Koji arhanđel svira trubu? Gavrilo. Tačno. Ko je naj... Dobro. 100.000. Ja mislim da ste i u prošli put imali... Koliko je bilo i prošli godine? Apsolutno. Da, 100.000. U neku ruku niste napredovali, ali ste jako dobro zadržali isti nivo. Pa ja zadržao sam isti nivo, samo naravno u ovom kvizu, ovo što smo upravo sada završili je najlakši deo posla. Da, pročitao sam 13 pitanja, 10 tačnih odgovora, vrlo dobro, 100.000 dinara. Sada ćemo da ga branimo i sve snage protiv tragača. Želeli ste Milorada, dobili ste Milorada, još samo da mu pružite revanš. Ali neka uđe on. Dobro večer, Zorane. Dobro večer, gospodine Milorade. E pa, lepo, revanš. Ja moram jednu stvar da vam priznam, a to je da mislim da mi je možda jedini put kad mi je bilo žao što nisam izgubio je bilo protiv vas. Zato što ste apsolutno tada zaslužili da dobijete, ali eto, niste imali sreće. Hvala vam, vaše reči mi veoma gode, a ja opet moram da ponovim da stojim iza onoga da ste vi jedan pravi Evgenije. Hvala. 100.000 dinara je Zoran... prenosi u ovu drugu igru. Ako pomerimo 100.000 dinara dalje od tragača, korak? A isto kao i prošli put, naravno 10.000. Ili korak bliže tragaču, koliko će sad ponuditi? Pola miliona. Pola miliona. Vredi razmišljati, a prethodno da se konsultujemo. Aleksandra, šta vi kažete? Isto što sam i Vojislavu, ostaje na 100.000. Da. Miljane, vi? 100.000, sredina je najbolja. Zorane, ja od vas očekujem da nešto kažete sada. Ja mogu samo ponoviti ono što sam rekao i prvom takmičaru. Gospodin Milinković je suviše opasan igrač da bi se igrao sa njim i zato ću ostati na 100.000.
Dobro, da sklonimo onda 10.000 i 500.000, kad je već takva priča, imamo 100.000 dinara. Da li ćemo zažaliti, to ćemo još videti. Ajde da krenemo, dakle, Potera sada može da počne. Zorane, da vas i ne pitam koje su vaše omiljene oblasti, mislim da pokrivate sve moguće oblasti. Slabija strana su mi prirodne nauke, to sam uvek bio iz njih loš, tako da... A ovo drugo, opet kažem, u svakom kvizu treba imati jednu određenu dozu sreće. Naravno, ne može čovjek sve da zna, pa čak iz onoga iz čega je najstručniji. Ja sam spreman. Jeste vi spremni? Jesam. Dajte odmah prvo pitanje. Iz kog jezika potiče reč partizan? Pod A, francuskog, B, španskog ili V, italijanskog? Dobro, Zorane, pritisnuli ste pod A, francuskog. Pa mislim da znam tačno odgovor na ovo pitanje, zato što po mom znanju i istoriji ova reč se prvi put pojavila 1812. za vreme Napoleonovog pohoda na Rusiju. Kada su Francuzi tako nazvali ruske dobrovoljce, koje je vojskovođa Kutuzov ostavio sakrivene da napadaju Francuze i zasede iz Poteje. Dobro, dovoljno, dovoljno. Tačan odgovor je... Nismo ni sumnjali. Odgovor tragača... Francuskog. Pa ja... Ja kao najvijač isto imeno kluba ne bi smeo ovo da ne znam. Odlično, Zorane, neću mnogo da vas hvalim. Idem odmah na sljedeće pitanje. Ako je afiličan, onda je bez zuba, lišća ili kose? Imamo odgovor takmičara, to je lišća. Pa nekako mi najviše liči na to. Mada ja sam prvo pomislio da će ponuđeni odgovor biti bez ljubavi, zato što znam da onim kovanicama tipa filatelija i tako dalje, ono filos znači ljubav. Ali ajde, opredelio sam se za lišće, nekako mi to deluje najlogičnije. Dajte da vidimo kako vas služi logika ovoga puta. Odgovor tačan bio bi lišća. Vrlo dobro, Zorane. Idemo na odgovor tragača. Lišća. Potpuno ista logika. Idemo na sljedeće pitanje. Marginalije se pišu u manastiru na kraju knjige na ivici sa strane. Dobro. Zorane, vi kažete ovo na ivici sa strane. Mislim da znam odgovor na ovo pitanje. Zna se šta znači margina, znači neka zadata ivica, pa marginalija znači nešto što je napisano sa strane u tom praznom prostoru. Ja se uvijek pribojam kad su ovakve pitanja i ovakvi odgovori ponuđeni, da li je neka zamka. Ajde, vidjet ćemo da li jeste. Ja se nadam da nije. Tačan odgovor je... Nije zamka. Dobro je, 100.000 dinara još jedan put nadole. Još dva tačna odgovora trebamo. Odgovor tragača. Dobro. A realno, ne vidim koji bi drugi odgovor mogao da bude. Idemo na sljedeće pitanje. Kraljica Natalija bila je žena Milana Obrenovića, Mihajla Obrenovića ili Aleksandra Obrenovića? Dobro, vi kažete Zorane Milana Obrenovića. Naravno, znam odgovor na ovo pitanje. Kakav ja bio profesor istorije da ne znam odgovor na ovo pitanje. Da, mam posla. Dobro je što niste krenuli da obrazlažete, ne bismo imali vremena da završimo emisiju. Dobro, znači, tačan odgovor je... Milana Obrenović, vrlo dobro, Zorane. Vrlo dobro. I odgovor tragača je... Milana Obrenović. Idemo dalje. Posljednje, ja bih rekao i voleo da to bude posljednje pitanje. Koliko je 5? 5 faktorijel. 100, 120 ili 125? Dobro. Zorane, jesmo li kod prirodnih nauka sada? Jesmo, ali eto, ovo izgleda jedna od onih lekcija iz matematike koju nisam prespavao. Faktorijel je kad se broj množi sa svim brojima koji su manji od njega. Znači, u ovom slučaju to je 1 puta, 2 puta, 3 puta, 4 puta, 5. I ako sam uspio na brzinu u glavi tačno da računam, to je 120. Tačan odgovor je... Tragač, ima li neki komentar? Nemam, očekivao sam ovo. Šta kažete, kako se ovaj naš Zoran pripremio za revanš? A, pripremio se odlično, nego ja sam lepo rekao će zažali što nije uzeo onih 500.000. Mogao je sad sa 500.000 da ide tamo. Znači, Tragač sada opet... Sad ću lakše da izgubim ako bude. Na 500.000 bi bilo malo. Zamislite da ste uzeli 500.000? Neću da zamišljam. Moja parola je bolje imati goluba u ruci nego vrapca na grani. A što dalje od njega u svakom slučaju? Evo ruka. Bili ste sjajni. Hvala.
Hvala vam što ste bili sjajni, tako ste mi dali nekako sad motiva. I sada, sa nestrpljenjem, ja čekam ovdje da mi se pridruži Aleksandra. Aleksandra, dobrodošli u kviz. Vidjeli ste kako to ide lako? Mislim, u Zoranovom slučaju. U Zoranovom, da. Pa dobro, i Vojislav je bio dobar u prvoj igri. Jeste. Pričam zbog toga što mi se čini da blagu tremu imate. Imam. Prvi put ste uopšte u nekom kvizu. Tako je. Kako ste se odlučili da sada se prijavite? Sin se prijavio za testiranje pod uslovom da se i ja prijavim. Pa onda da zahvalimo sinu. Kako se vam zove? Aleksandar. Gde je Aleksandar? Evo, Aleksandre, pozdrav. Inače je profesor muzike u osnovnoj školi, jel? Jeste. Dobro. 60 sekundi. Čekam. Čekate, odlično. Vaše vreme počinje sada. Sa kojih 9 ptica se u bajci sreće carev sin? Tralovi. Sa paunicama. Suprotno analognom je... Digitalno. Tačno. Koja evropska zemlja je promijenila prestonicu posle 1989. godine? Dalje. Nemačka. Koji jugoslovenski glumac se proslavi u Hollywoodu? Rade Šerbić. Tačno. Koji je autor poeme Stojanka majka Knežopoljka? Dalje. Skender Kulenović. Koje su boje uši Mikija i Šilje? Crne. Tačno. Kako se zove trenutni japanski car? Akihito. Tačno. Koja se alatka u poslovici koristi za izvlačenje reči od čutljivih ljudi? Klješt. Tačno. Kako se naziva plovni kanal koji povezuje Severno i Baltičko more? Severno i Baltičko. Dalje. Kilski kanal. Kome pomaže organizacija UNHCR? Deci. Izbeglicama. Koja glumica igra Elzu u filmskom serijalu Lude godine? Vesna Čipčić. Tačno. Kako se zvala jedini ženski član grupe? Pa dobro, za prvi put, 60.000 dinara, 6 tačnih odgovora i jedan ovako dubok izdisaj, je li tako? Ovako. Vidim da ste na nekoliko trenutaka sastali i razmišljali i došao vam je odgovor. Da, razmišljala sam da kažem dalje, da ne čekam ili... Ali... Dobro je bilo. Mislim da... Da treba da uđete onako otvoreno i sa mnogo manje treme u drugu igru. Sad je sve drugačije. Tako je. Tragač se čeka. Aleksandra, naš tragač je samo čovek. Doduše, kapacitet. Sad ćete da ga vidite. Dobro večer, Aleksandra. Dobro večer. Izjavio je još ranije da voli kada su... Kada je među takmičarima neka osoba, predstavnica lepšeg pola, je li tako? Pa da, nekako malo vas se prijavljuje, pa bi mi volili da bude više i tako dalje. Zna se razlog, vi muškarci imate više vremena da se edukujete, a mi žena više vremena imamo da... Za porodicu, da radite, da podižete decu. I to je jedan razlog, sigurno. 60.000 dinara Aleksandar prenosi iz prve igre u drugu, na tabli je 60.000 dinara. I za ono pomeranje, što kaže naš tragač za kukavičnog, on će ponuditi... E, pošto je dama, malo ćemo da promenimo tu celu stvar i nećemo ponuditi vam baš previše malo, nego ćemo budemo džentlmeni 40.000. 40.000 dinara. Mislite, nije loša? Manje od ovoga, ne mogu vam dam 59. Da. Za korak bliže tragaču, koliko će biti široke ruke? Pa i tu ćemo da budemo džentlmeni, odnosno, jeli, tu ću ja da budem džentlmen, a 300.000. 300.000 dinara. Aleksandra, pre nego što bilo šta kažete, možda treba da čujete iskusnog Zorana. Naravno. Ja savjetujem Aleksandri da ostane na 60.000. Ponuda tragača jeste veoma džentlmenska, ali ponavljam, opasan igrač, bolje ostanite na 60.000. A 40? A ovih 40 da ne razmatramo? Može, ali moj savjet je 60. Eto, Aleksandri ostavim da odluči. Miljane, vi šta kažete? 60.000, mada ni 40 nije mnogo manje, tako da neka odluči. Šta kažete, Aleksandar? Oni sumnjaju u mene. Da li oni sumnjaju u vas? Ne. Ne, ali oni sada timski razmišljaju, imam se. Da, šta vi kažete na sve? Pa uvijek je zlatna sredina bila. Jeste ova ponuda, džentlmensko 40, ali idemo da se igramo, 60.000. 60.000 dinara, to brani Aleksandra od tragača i vidim da je potpuno ovako sada malo opuštena. Da, drugačije sve. I sad može sve drugačije. Potera može da počne. Aleksandra, vi ste profesor muzičkog. Tako je. Ne bi bilo loše da dobijete nešto iz te oblasti, mislim od pitanja. Ne bi volela da dobijem iz muzike. Ne biste voljeli, zašto? Desi se nešto i bude posle. Aha, aha. Ne znam, nisam siguran da možemo sada da biramo, to je što je. Ajde da krenemo sa prvim pitanjima.
Najveće jezero na Skandinavskom poluostrvu je Sijansko, Venersko ili Vetersko? Ali mogu nešto da kažem ja umjesto vas? Nikad niste čuli za ova jezera. Jesam za srednje, zato sam je stisla. Jeste, čuli ste za ovo? Pa onda bi to moglo da bude baš to. Ajde da vidimo, tačan odgovor je... Odlično. Svaka čast, Aleksandra. Šta kaže tragač? Ne znam. Ali mislim, potpuno ti čast. Idemo dalje, sljedeće pitanje. Koja farmaceutska kuća je prva proizvela aspirin? Hemofarm, Galenika ili Bayer? Dobro. Nemački Bayer. Pa ja bih rekao to. Nije valjda da smo mi pre izmislili to ovdje. Ko zna. Da nije trik pitanje? Sad ćemo da vidimo. Tačan odgovor je... Nema trika ovdje. Bayer. Najvažnije je da imate još 3 tačna odgovora, pa ste već preneli i dodali Zoranovim 100.000 vaših 60. Odgovor tragača... Bayer. Nema iznenađenja. Nema. Sljedeće pitanje. Koji pevač Bijelog dugmeta je otpevao studijsku verziju pesme Lipe cvatu? Studijsku. Željko Bebek, Mladen Vojčić ili Alen Islamović? Evo vam pitanje iz vaše oblasti. Pa dobro, nije baš moja oblast. Kako nije muzička kultura? Kultura, da. Ovo je više opšte obrazovanje. Dakle, kažete Mladen Vojčić. Nije Bebek, nije Islamović. Mislim da je Mladen Tifa pevao Lipe cvatu. Dobro. Tačan odgovor je... Eto, vidite da znate, a vi ste se plašili ovih pitanja, tako reći, iz vaše oblasti. Odgovor tragača... Mladen Vojčić. Dobro. On radi svoj posao, ali mi smo odradili kako treba do sada. Sad nek bude šta bude. Nema šta da bude, nama treba još 2 tačna odgovora. To će da bude. Sljedeće pitanje. Koji grad je mjesto rođenja i smrti slikara Albrehta Dürera? Nürnberg, Leipzig ili Mainz? Možda Nürnberg. Možda. A možda i nije. Jeste Nemac, ali sva 3 su nemačka grada. Da. Da li je Nürnberg? Tačan odgovor je... Jeste. Bez reči sam. Zašto? Slučajno. Skroz? Da. Dobro, odgovor tragača? Nürnberg. To zna? Znao sam da nije Mainz, ali... Između Leipziga i Nürnberg. Nürnberg, kao ajde Nürnberg. Lepo to sve ide, nemam reči, ali ne smijem još da se radujem. Dajte još jedno pitanje. Koji evropski jezik je zvaničan u istočnom Timoru? Španski, portugalski ili francuski? Vi kažete španski. Ne znam, ne znam. Dobro. Isključivo. Gde mi je prvo ruka krenula. Da. Mogla je malo desno, ali šta da se radi. Tačan odgovor je... Portugalski. Odgovor tragača je... Kako zna on to? Ne znam, nego onako, na sreću. Dobro. Njega sreća posluži, Boga mi sad. A mi napravili smo prvu grešku, ali imamo rezervu. Sljedeće pitanje. Žena trojanskog princa Hektora, koja je posle njegove smrti bila robinja Ahilovog sina Pira, zvala se Andromaha Agava Alkestida. Mogla bi biti Alkestida. Opet na sreću. Da. Dobro, ajde vidimo šta kaže sreća ovoga puta. Andromaha. Odgovor tragača. Jedino sam za Andromahu i čuo, za ove 2 nisam poslao. Pa za nju sam čula, sam mislila da je... Da nije to to. Da, ja sam za nju jedino čula. Pa i ja. A gava je biljka. Da. Dobro, nećemo više da se čudimo, imamo posla, a to je još posljednje pitanje i pitanje odluke. Sada prolazimo kroz kapiju, kako god da bude. Da vidimo pitanje. Koliko treba mjesecu da obiđe oko sunca? 7 dana, 29 dana ili godinu dana? Mislite da je... Aleksandra, mislite da je... Kao i zemlja. Godinu dana. Da, da.
Je li tako? Dobro, tačno odgovor je. Pa da. Aleksandra, tako ste lepo prošli kroz... Plivala. Proplivali, isplivali sa ove table. A najviše sam se bojala druge igre. I vidite da nije bauk. Ili znaš ili ne znaš, sreća je... Ali nije bauk, a to mi je Zoran pokazao, a drugo, kad znaš, stvarno ide, to teče. Šta nas briga da li on zna, ne znam, mi znamo. Naravno, ako ja znam, apsolutno tragač. Šta će on, nema kud, on zaostaje, u startu zaostaje. Eto nama... Eto kako se lepo smeška. Eto nama tima za finalnu poteru, pored Zorana, sada je tu i Aleksandra. Izvolite, Aleksandra. A čekamo i posljednjeg takmičara za prvu igru, a to je Miljan. Miljane, dobrodošli u kviz Potera. Koliko znamo, ovo mi je prvo učešće u nekom kvizu. Jeste. Šta je to prevagnulo, ko vas je to naterao, ko vas je povukao, zašto ste se prijavili? Pa, gledajući kod kuće vidim da imam nešto znanja, pa... Inače ste poljoprivrednik, jel? Da. I živite u selu Vlakonje, to je od Boljevce prema Zaječaru. Prema Zaječaru, jeste. Neki ovako brdovit teren? Pa, deo je ravničarski, a deo je brdovit. Dobro, ja bih volao da sam na vašem mestu, da vam to olakšava malo. Je li vam težak posao? Pa, jeste. Navik? Navik, jeste. Hoćemo da si igramo igre? Hoćemo. Ajde, koncentracija i vaših 60 sekundi počinje sada. Ko je autor romana Derviš i smrt? Meša Selimović. Tačno. Koji džinovski reptili su živjeli na zemlji do pre 160 miliona godina? Dinosaurusi. Tačno. Kako se od 2014. zove stadion fudbalskog kluba Crvena zvezda? Rajko Mitić. Tačno. Kako se zove najviši u kopaoniku? Pančićev vrh. Tačno. Šta je četvrta dimenzija u Einsteinovom svemiru? Dalje. Vreme. Azurna je nijansa koje boje? Plave. Tačno. Antropofagija je poznato pod nazivom? Dalje. Kanibalizam. Koje ime nosi agent 007? James Bond. Tačno. Koje autor romana Doppler i Volvo kamioni? Dalje. Erland Lu. Ringo Starr bio je bubnjar kog benda? Beatles. Tačno. Koja francuska reč povezuje konjanika i udvarača neke dame? Kavaljer. Tačno. Kako je glasilo rođeno ime Svetog Save? Rastko Nemanjić. Tačno. Kako se zove civilni i vojni aerodrom u blizini Užica? Ponikve. Tačno. Kako glasi skraćenica za Međunarodnu federaciju fudbalskih asocijacija? FIFA. Tačno. Koja životinja predstavlja simbol vrlo dobro, Miljane? Evo imate i čestitke od Zorana i od Aleksandre. Dakle, 110.000 dinara, bolji ste od mnogih u ovom kvizu. Jeste se iznenadili? Ja sam sve mislio 60-70. More 110. Dobro, baš mi je drago da smo tako startovali, da ste se sada oslobodili nekog pritiska i sad ćemo da vidimo kako ćemo protiv tragača. Miljan hrabro unosi u drugu igru 110.000 dinara i čeka tragače. Jesam u pravo, Miljane? Jeste. Ajte, nek nam se pridruži tragač. Dobro večer, Miljane. Dobro večer, gospodine Milorade. Vi ste najbolji od svih ovde. Tako je ispalo. Dobro. Ali zato što živi u zdravoj sredini, ja bih rekao. Nije opterećen ovim našim gužvama, rokovima. Apsolutno. Lošim vazduhom, lošom vodom. Dobro, ajte da se igramo dalje. U drugoj igri treba da na ista pitanja odgovara i tragač i takmičar. I znači imamo 110.000 dinara. Da vidimo da li će se to uopšte pomeriti. Ako se pomerimo stvarno jedan korek dalje od tragača, da vidimo koliko će ponuditi. E pa sad nema više džentlmenstva, je li to smo? Zaboravili li 20.000? 20.000 dinara. Ili možda korak bliže tragaču, sigurno će svota biti ozbiljna. E, pa to sad mora malo više. 600.000. 600.000. Dobro, jedna od ozbiljnijih ponuda u ovim našim kvizovima. Zorane, šta vi savjetujete? Ja savjetujem Miljana da ostane na 110.000 i da se ne igra sa tragačem, jer sa njim se nije igrati. Treba ga shvatiti ozbiljno. 110.000 Miljan može da odbrani. Aleksandra, vi? Trebaš nam. Kratko, jasno. I taman mogu da podele pare, ako bude 110.000, imaće 270, što je taman lagano deljivo sa 3, tako da je u redu. A prethodno će Miljan da kaže koju svotu od ovih ponuđenih prihvata. Što sam savjetovao i ostalim takmičarima, sredina. Sredina. Znači 110.000 dinara ostaje na ovoj tabli. Sklonili smo nepotrebno. I mislim da imamo dobru osnovu za igru. Potera sada može da počne. Potera.
da ste spremni za prvo pitanje i tu sam da vas podržim, da navijam i da ometam tragača. Prvo pitanje. Poluostrovo Tajmir nalazi se u Kanadi, Kazahstanu ili Rusiji? Dobro. Miljan je zaokružio, odnosno pritisnuo v Rusiji. Trebalo bi da bude. Jeste. Tačan odgovor je Rusiji. Vrlo dobro, Miljane. Da vidimo kakav je odgovor tragača. Kazahstanu. To je dobrih par hiljada kilometara na jug. Dobro, idemo dalje. Geografija slaba tačka izgleda danas kod našeg tragača. Sljedeće pitanje. Kojoj vrsti životinja pripada šiljež? Kravama, ovcama ili psima? Ja mislim, Miljane, da bolje pitanje ne postoji za nas u ovom trenutku. Koliko ste rekli da imate ovaca? Četiri. Četiri, samo četiri. Dosta. Ali znamo mi šta je šiljež. Tačan odgovor je... ovcama. Vrlo dobro. Odgovor tragača... nema ni jednu ovcu. Ali vidite... nemam. Ali se kod nas sve vremenu u žargonu, kad sam ja bio dosta mlad za, kako bi se rekao, mlade devojke, govorilo šiljež. Pa to je ovca od dve godine. Da, da. A u, kako će na ovo reagovati društvo? Pa misliš moje društvo, pa oni to izmislili, nisam ja izmislio. Ne mislim vaše društvo, nego uopšte ženski deo publike. Sljedeće pitanje. Na svetskim tržištima količina nafte izražava se najčešće u barelima, bušelima ili galonima? Dobro, Miljan kaže da je to u barelima. Pa ja znam da se cena uvek kaže po barelu nafte. Tako je. Mislim da ne treba tražiti nijedan drugi odgovor da bi ovaj bio dobar. Dakle, tačan odgovor je... barelima. Odlično, Miljane. Svaka čast. I odgovor tragača... barelima. I on zna. Da vidimo koje je sljedeće pitanje. Ko piše priče o Asterixu i Obelixu? Moris, Goscinny ili Uderzo? Malo duže razmišljanje i kod vas i kod tragača. Dobro da vidimo šta ste rekli Uderzo. Moris nije. Ste tako li išli eliminacijom? Onako? Na sreću. Dobro da vidimo šta kaže ta vaša sreća ovoga puta. Ipak Goscinny. Odgovor tragača? I on išao na sreću, ne? Goscinny piše Uderzo crta. I ni ja nisam bio na početku siguran koji je crtačak. I onda se setim kako piše Goscinny Uderzo, pa onda obično ide uvek prvo pisati. Odmah čim zađem u njegov sektor, tu nema greške. Sljedeće pitanje. Prenos snage sa pogonske mašine na radne mašine zove se dislokacija, translacija ili transmisija. Dakle, pod V, transmisija. To vam je otprilike i poznata stvar? Poznata. Jeste. Inače ste vi po struci mehaničar? Da. Eto, transmisija onda. Tačan odgovor je? Transmisija, odlično, 110.000 je već na kapi. Odgovor tragača? Po logici stvari zna. Dobro, trenutno stanje, očigledno na ovoj našoj tabli. Dakle, čekamo još jedno lepo pitanje za Miljana. Da ga vidimo. Indira Gandhi je bila premijer Indije jednom, dva puta ili tri puta. Dakle, Miljan je zaokružio pod B dva puta. Jel bi trebalo da bude tako? Mislim da jeste dva puta. Da. U drugom mandatu se ubili, koliko se sećam, ali da li je drugi, da li treći? Da. Jel mogu ja vama već da pružim ruku? Polako. Polako, nećete. Da vidimo, tačan odgovor je... e, sad. Bravo, Miljane, imamo još 110.000 u zajedničkoj kasi. A mogli ste da imate 760. Eto ga, opet on. Pa malo nije, uradimo kako treba sve, a mogli ste, a mogli Aleksandra 500. Što kažu, za prosutim lekom ne vredi žaliti. Tako je. Evo, Miljan se vraća na svoju poziciju. Ukupno ovaj tim sada ima 270.000 dinara. Biće interesantno pogledati do kraja kako će izgledati finalna potera. Nikada nisam posumnjao da bi me neko ostavio na cjedilu. Sve do
1991. Najteži prelet, specijalna emisija Oko magazina, u kojoj piloti JNA prvi put javno govore kako su birali na kojoj će strani ratovati nakon raspada Jugoslavije. Kako mi je neko mogao verovati jučera, ne verujem i danas. Ja sam išao daleko veću neizvjesnost nego da sam ostao. U 22. prvi program. Čovjek kada da obavezu i zakljetvu jednoj vojsci, u toj vojsci treba da ostane. Ja stvarno nisam želeo da dođem pred svoju majku, pa da kažem da, moj brat je bio sa jedne strane, ja sa druge. Nisu ni oni pogrešili, nisam ja pogrešio. Nije niko pogrešio, a svi smo pogrešili. Beograd, januar 2016. Evropsko prvenstvo u vaterpolu. Combank Arena. Vreme je za igru. Hajde da obojimo ceo svet i izvalimo Strava foru i odemo na kupanje iz snova. Igra počinje kad god poželiš. Razigraj svet uz Fantu. Pokreni igru. Razigraj svet. Izašle su komšijske novine. Potražite u Ideji jabuka Jonagold 49,99, juneći but 649,99, jogurt 1,5 kg 99,99, tri kajzerice samo 19,99. Računam da se vidimo. U gradu koji nikad ne spava, dočekat će vas čuveno srpsko gostoprimstvo. Otvaranjem novog premium salona u Beogradu sada se možete opustiti u udobnom i elegantnom ambijentu pre svog leta. Uvođenjem Wi-Fi interneta u biznis i ekonomskoj klasi ostanite povezani i dok letite, bilo da radite ili se zabavljate. Očekuje vas i izbor najboljih srpskih specijaliteta i vina koje će vam poslužiti naše osoblje u duhu tradicionalnog gostoprimstva. Dobrodošli na naše letove. Air Srbija. Nova krila Evrope. Ovog leta uživaj u susretu opuštajućeg čaja i slatke stevije. I poželećeš još. Nesti. Ukus tvog trenutka. Moj novi Samsung pomera sve granice i standarde. Moj Sony sa njim i na vrh sveta i na dno okeana. Lenovo, toliko je brzo da ga jedva pratim. Novi Acer, zvuči fenomenalno, a ume i da sluša. Muzika. Postpay tarife sa duplo više interneta uz najveći izbor telefona. Ponuda bez konkurencije. MTS, tvoj svet. Svi korisnici EcoSmile kartice imaju mnogo razloga za osmeh. Sakupljajte bodove pri svakoj kupovini i odaberite neke od vrednih poklona. Novi katalog, kreiran prema vašim željama, čeka vas na najbližoj EcoPumpi. Preuzmite svoj primerak i vozite sa osmehom. Vaš EcoSmile klub. Jasna i čista, kao misao koja se rađa, da osveži. Da razbistri, da donese istinsko saznanje o tome šta je jedino važno. Rosa, ono što je važno. Dragi penzioneri, Roda Megamarketi uvek misle na vas. Od 14. oktobra svake srede ne 20, već fantastičnih 30% popusta za 3 proizvoda po vašem izboru. Iskoristite kupon najkasnije za 7 dana. I to nije sve. Ostvarite i 20% popusta na svo posuđe. Roda, za naše penzionere dobar znak. Ja volim autiće, jer volim svoja 12 taška. Volim trčanje, jer volim Donu. Fudbal volim zato što volim svog dragog. Volim i sapunice jer volim svoju prijateljicu Anu. A Omegol volim jer volim sebe. Omegol sadrži omega-3 masne kiseline i vitamin E. Volim Omegol jer volim sebe.
Vedro i suvo vreme očekuje vas svaki dan uz gorenje mašine za sušenje veša. Meki mirisan veš sa manje peglanja. Potražite kod svog prodavca Bele tehnike širom Srbije. Uz specijalan poklon Ariel i Lenor. Gorenje mašine za sušenje veša. Vedra strana vašeg stana. Gorenje. Prati Maxi pčelicu i uštedi uz našu preporuku. Sveža neobrađena slanina 289,99, kivi korpica 84,99. Uvek sveže, uvek blizu, uvek Maxi. Nema ni pojačivača ukusa, ni veštačkih boja, ni glutena, ni soje. Zato je sasvim prirodno da je moja porodica obožava. Uz samo 2% masti tako lagane su samo pik šunke. Vrhunski birani sastojci ne sadrže pojačivače ukusa, ni veštačke boje, gluten, ni soju. Baš zato su pik šunke idealne šunke koje možete zamisliti i jesti. Da li znate da magnezijum iz nekih izvora samo projuri kroz vaš organizam? Ali to nije slučaj sa magnezijumom iz MGM Vela vode. MGM Vela nije obična mineralna voda, jer sadrži jedinstveni oblik magnezijuma koji brzo i lako prelazi u krvotok i blagotvorno deluje na više od 350 funkcija u organizmu. I zato učinite nešto dobro za svoje zdravlje svakoga dana. MGM Vela. Voda vašeg srca. Akcija! Pivo Nikšić Kofor Pek Limenka od pola litra 254, toalet papir Paloma troslojni 284, deterđent za veš Tide 8 kg 979, omekšivač za veš Silan 3 litra 365, Tempo, uvek u akciji. I još preko 1000 artikala na sniženju svakog dana. Bonto nalaže da se doteraš kada večeraš u društvu, ali kada možeš da se obučeš kako hoćeš, to je znak da si sa svojima kod kuće. Sve smo mogli mi. Knjiga o životu proslavljene kantautorke, zvezde koja ne bledi, od Balkana do Japana i ne predaje se kada je najteže. Knjiga Boj zvuka i DVD sa najlepšim pesmama Jadranke Stojaković. Upitnik, politički talk show Olivera Jovićević. Srbija, kako je zaista bilo? Da li knjiga Mire Marković baca novo svetlo na događaje iz prošlosti, vladavinu Slobodana Miloševića i godine posle 5. oktobra? Gosti, Slavica Đukić-Dejanović, Miloševićeva saradnica i svedok burnih događaja pred njegovo izručenje u Hag. Momir Bulatović, bivši predsednik Crne Gore i Savezne vlade. I Čedomir Jovanović, pregovarač DOS-a koji je Miloševića odveo u centralni zatvor. Upitnik, utorak u 21. Prvi program RTS-a. Dobrodošli nazad u kviz Potera. Znači ovako, Zoran, Aleksandra, Miljan, svako doprineo koliko je mogao u prethodne dve igre i sada na kraju u zajedničkoj kasi 270.000 dinara koje treba da odbrane još jedno. Dobro, znate kakva su pravila, pošto vas je troje, od starta, od samog početka, udaljeni ste tri koraka od našeg tragača. I imate dva minuta da ja pročitam što više pitanja, da odmaknete što dalje od opasnog čoveka u crnom modelu. Evo još samo malo koncentracije za mene, naočare. Vreme za moje takmičare počinje sada. Ako je Pariz grad svetlosti, za koji grad kažemo da je večni? Za Prag. Rim. Kojeg datuma se obeležava dan žena? Zoran. 8. mart. Tačno. Koga egocentrik smatra za središte sveta? Sebe samog. Tačno. Ko je napisao roman Kuga? Albert Camus. Tačno, koji poznati junak se krije u Sherwoodskoj šumi? Robin Hood. Tačno, šta Kamila skladišti u grbi? Mast. Tačno, ko je podigao zgradu Srpskog narodnog pozorišta? Knez Mihajlo Brenović. Lazar Dunđerski. Discipline u triatlonu su plivanje, trčanje i... Vožnja bicikla. Tačno, koji je hemijski simbol ugljenika? Zoran. C. Tačno, koji je broj hitne pomoći? Zoran. 194. Tačno, u kom mestu je puštena u rad prva zemaljska satelitska stanica Jugoslavije? U selu Prilike kod Ivanjice. Tačno, peti padež u srpskom jeziku koji smo za dozivanje? Vokativ. Tačno. Ko je nagovorio Evu da pojede plod sa drveta znanja? Nije. Tačno. Kako se naziva predvorje u pozorištu? Antre. Foaje. Zovu ga i Kajenski biber, a poznatiji je kao? Miljan. Dalje. Čili. Kako se naziva spomenik sagrađen od jednog kamena? Monolit. Tačno. U kojem gradu se nalazi Duždeva palata? U Veneciji. Tačno. Ko je autor pesme Nirvana? Miljan. Dalje. Vladislav Petković Dis. Kako glasi latinski naziv za posteljicu materice?
Aleksandra. Placenta. Tačno. Kladovo se nalazi na kraju koje klisure? Đerdapske. Tačno. Po kom velikom srpskom naučniku se zove aerodrom u Beogradu? Nikola Tesla. Tačno. Koji je drugi naziv za petrolej? Zoran. Dalje. Kerozin. Kako se zvao maratonac iz Etiopije koji osvojio zlato? Abebe Bekila. Tačno. Patološki nagon za krađom naziva se? Kleptomanija. Tačno. Kako se naziva ritualno samoubistvo karakteristično za Japan? Harakiri. Tačno. Kako se u košarci naziva jednominutna pauza za savjetovanje? Time out. Tačno. Ptice koje se nesele zime nazivaju se? Ptice stanarice. Tačno. Koji je prvi pozitivni celi broj deljiv sa 1, 2, 3 i 4? Zoran. 12. Nije bilo vremena. Vreme ipak isteklo. Dakle, sve jasno na tabeli lepo piše da ste sada udaljeni od tragača 24 koraka. Drugim rečima, imali ste 21 tačan odgovor, jel? Tri koraka ste bili u startu ispred. Pa dobro, Zorane, šta kažete? Vi ste uglavnom odgovarali? I... Pa ja sam uglavnom odgovarao, tako je bio naš dogovor uoči ove zadnje igre. A meni se sad kroz glavu vrte reči gospodina Milinkovića koji je rekao da se preko 25 nikako ne može stići. Znači, još uvek nismo na sigurnom. Ja, dokle god ne istekne posljednja sekunda, ne. Vi ga zaista mnogo cenite. Aleksandra, vi u ključnom trenutku ste se uključili. Ja sam prepustila kapitenu. Ne, ne, a kad su oni zatajili, u pravom trenutku uskače Aleksandra. Žensko pitanje. Tako je. I Miljan je imao nekoliko odgovora, odnosno jedan ili dva, čini mi se, dobra odgovora. Negde ste... I Miljan je reagovao dalje i to je važno da ekipa ima nekog ko će i to da odradi. Bili smo trezveni. Mislim da treba da budete zadovoljni, pa šta bude, junački ćemo se boriti do kraja. Evo vremena za tragača da nam se pridruži ovde i poslednji put u ovom izdanju Kviza Pottera. Kako ide onaj? On je... Bravo. U početku mi se činilo da ima neki kiseo osmeh, ali onda i stigao aplauz. Ne, ne, apsolutno. Ja nisam igrao, mislim, nikad protiv ovoliko. Dakle, protiv ovoliko ste, koraka ispred. Da. I mislim da mogu već da vam čestitam, ali i da probamo da se jurimo. Ohoho, čekajte, ima još da se tu radi, da se igre, da se zna. Dobro, dobro. Dakle, i naš tragač mora da prođe istu proceduru, da odgovara na brza pitanja u tom okviru od 2 minuta, odnosno 120 sekundi. Ono što ne bude znao ili rekao dalje, moram prepustiti opet tragačima da oni pokušaju da ga vrate još koji korak unazad. 24 koraka ispred tragača nije malo, ali kakav je naš tragač, može da bude i dostižno. Naš tragač je, kao i uvek, spreman. Takmičari su na oprezu i love njegove greške, a ja, evo, krećem da čitam. Vreme za tragača počinje sada. Iz kog umetničkog pravca se razvio rokoko? Iz baroka. Tačno. Koja kraljica je poručila narodu? Ako nemate hleba, jedite kolače. Marija Antoneta. Tačno. Koji indijski muzičar je otac kantautorke Nore Jones? Ravi Shankar. Tačno. Kako se skraćeno zove organizacija zemalja izvoznica nafte? OPEC. Tačno. Kome je posvećena katedrala Notre Dame? Bogorodici. Tačno. Kojim carstvom je vladao Hamurabi? Vavilonski. Tačno. Kako se zvao brod koji je bio simbol Žaka Kustoa i njegovih avantura? Dalje. Vreme stop. Kako se zvao brod koji je bio simbol Žaka Kustoa i njegovih avantura? Kalipso. Tačno. Vraćamo korak nazad tragača, 1 minut 31 sekunda, ostala za njega, vreme za njega, nastavljamo dalje. Ko je autor science fiction romana 2001 Odiseja u Vrsvemiru i 3001 Konačna Odiseja? Tačno. Koji junak želi da postane kalif umesto kalifa? Iz nogu. Tačno. Koji rimski broj označava veliko latinično slovo D? 5. Tačno. Koji arapski državnik je zagovarao oblik državnog uređenja zvani Džamahirija? Libija, Gaddafi. Tačno. Koji naš fudbalski sudija je sudio na prethodnom svetskom prvenstvu u Brazilu? Milorad Mažić. Tačno. Kako se zove projektil koji se ispaljuje ispod vode? Torpedo. Tačno. Kako se naziva tradicionalni meksički šešir? Sombrero. Tačno. U kojoj umetnosti se proslavio Predrag Peđa Milosavljević? Slikarstvo. Tačno. Koje žensko ime je popularan naziv za sovjetske raketne bacače? Dalje. Vreme stop. Kaćuša. A tragač se sjetio ali kasno. Vratili smo ga još jednom korak unazad. 12 koraka je osvojio do sada. Odgovor Kaćuša, to su rekli takmičari, odgovor je tačan. Vreme za našeg tragača nastavljamo sada. Koja reka protiče kroz Kruševac?
Rasina. Tačno. Ko je napisao tragediju Antigona? Sofokle. Tačno. Kako se zove švedska pokrajina, čije ime nosi proizvođač kamiona i autobusa? Volvo. Vreme stop. Dakle, kako se zove švedska pokrajina, čije ime nosi proizvođač kamiona i autobusa? Scania. Tačno. Korak unazad za tragača, njegovo vreme nastavljamo sada. Ko je pronašao dinamit? Nobel. Tačno. Ko je Subotičanin je 2011. osvojio Ligu šampiona za najjače ljude sveta? Katona. Tačno. Ko je najmnogoljudnija država sveta posle Kine i Indije? Dalje. Vreme stop. Sjedinjene američke države. Vrlo dobro, vrlo dobro. Tačan odgovor, dakle SAD. Vratili ste tragače još jedan korak unazad. On ima još 25 sekundi. Još 10 koraka zaostaje. Vreme za tragače počinje sada. Koja grana pedagogije se bavi obrazovanjem dece za smetnjama u govoru? Dalje. Vreme stop. Znači, koja grana pedagogije se bavi obrazovanjem dece sa smetnjama u govoru? Logopedija. Vrlo dobro. Aleksandra vraća tragača korak unazad. Sad još 18 sekundi za njega. Ubrzavam sa pitanjima. Vreme za tragača počinje sada. Šta je Indonezija po državnom uređenju? Republika. Tačno, u kom sportu su se istakli otac i sin Karakašević? U stonom tenisu. Tačno, u kojoj delatnosti su se proslavili Rem Koolhaas i Norman Foster? Dalje. Stop. U kojoj delatnosti su se proslavili Rem Koolhaas i Norman Foster? U crtanju stripova. A joj, neće biti. U arhitekturi. Nebitno. Nebitno. Sad više ništa nije važno, tako misle moji takmičari. Vreme za tragača nastavljamo dalje. Sad. Kojim slovom označavamo odnos obima i prečnika kruga? Pi. Tačno. Kog datuma pravoslavna crkva proslavlja mladence? Kog datuma njih oni proslavljaju pobedu? Niko veseliji u ovom trenutku od Zorana koji se revanširao... Opasno. Mi smo mu pomogli. Palila mu je pomoć prošli put. Prošli put je bio sam. Sad je, to je, ono, timska igra je... E, sad bi volao da čujem ja tragača da kaže, a gde su onih 500.000, pa 500.000, pa 700.000? A sve, svi ste mogli manje više da uzmete ovaj... Slađe. I onda bi znali zašto ste se ovoliko mučili i znojili. Slađe nam je ovako. Mada ni on imao. Ja samo moram da kažem na kraju ove izuzetno zanimljive emisije, zamerili su mi i da se to ne ponovi. Puno pozdravljam moje učenike, moj 7.1 iz Kamenice, razredni vas puno volim. A ova pobeda je za Aleksandra, sve nas. Ja moram moje 7.7 da pozdravim, ubit će me ponedjeljak. Eto, 7.7.1. Miljane, ti? Pozdravljam celo Valakonje. Kako? Valakonje. Valakonje pozdravlja Miljan. Bili ste sjajni ovoga puta i dođite nam opet. Šta da vam kažem? I jedan aplauz za našeg Milorada. Ili ja vam, svaka čast. Zato što on mora sa svima vama pojedinačno da se obračunava, to stvarno trpljuje čovjek. Ali moram priznati, ako je neko zaslužio da dobije pare, onda su to oni, zato što je zaista ekipa sa najviše poena do sada. Na kraju smo se toliko lepo zbližili, izdružili, samo što se ne izljubimo među sobom, maltene ste vi to je već i uradili. Dobro, ovoga puta smo tako završili ovo izdanje kviza Pottera. Vi koji želite, a siguran sam da vas ima mnogo, da se prijavite da se igrate sa nama, učinite to, putevi su već dobro poznati. Do sljedeće prilike, pozdrav svima!